Šta ti meni otvoreno kažeš? Da, prate, nisam zaljubljen. Šta nisam zaljubljen? Znosi da ti zbog toga? Ne, nisam, jer me ubeđuješ. Šta lažeš? Lažeš! Ti si bolestan. Lažeš kad sam to onda branila od Uroša, ti si rekao. Ja sam rekla da te branim instinktivno, ti si rekao znam ja što to je bilo pre tri dana, ja pričam mjesec dana nazad. Pa tako nisi, šta mjesec jesam, zato sam i završio ovo. Jer vidim da je loše po tebe, čoveče. Ma nemoj. Zato što si opterećena, zato što si opsesivno opterećena. Ideš za mnom, grebeš, ideš za mnom. Radim ja šta, ma nemoj ti, čini dobro delo. Okej, radi ti, ti sebi radiš, čoveče, ti ne radiš meni, ti sebi radiš. Ja sam izašao iz ovog, zato što tebi nije dobro. Prvi put kad si mi opet pokazala ti nije dobro, ja neću s tobom ništa da imam. Da, pa se sinoć ja sam ti otvoreno rekao. Sve najgore o meni. Sve najgore si me napljuo, sve najgore. Kome? Anđeli. Anđela sam, ja napljuo sam ti ispričao retrospektivu događaja naših koja se dogodila. Sve najgore si rekao, ti znaš. Ispričao sam ti razgovor koji je ovdje bio. Sve najgore si rekao. Sve najgore si rekao. Ja sam sve najgore rekao. Sve najgore si rekao. Sve, to meni nisi rekao. To jeste problem. Ispričao sam razgovor koji smo ti ja ovdje imali. Od A do Š sam ispričao. I dao svoj zaključak na taj razgovor. A to je da nisi dobro, čoveče. Ne, ispričao sam da ti se gadim. Anđela, dođe vam! Neće ona dođe. Ne, ne, hoće da dođe. Hoće da dođe, druže. Hoće da dođe. To si te... Hoće da dođe. Ajde, da prođemo, da vidimo ko ovdje laže šta. Ti lažu sve vreme. Rekao si da ti se zgadila tada kada je... Kad? Kada si ti, da ću ti kažem, zgadila si mu se kada si došla, kada si išla ovako po stolu, rekla si nećeš budeš ni s jednom devojkom, ni s jednom devojkom nećeš da budeš kao sad, kao u tom fazonu. Šta kad sam, nisam razumela sad? Kad je to bilo, evo pitam. Ona Jovana je došla tu i ti si njoj rekao ovako kao... Kad je ona ulazila u kuću, kao je sad nećeš ni s jednom da budeš devojkom, kao vidjet ćeš ti ni s jednom devojkom nećeš da budeš kao. Tad sam ti se zgadila, jel? Kada je ona... Čekaj, nismo pričali o tome. Zgadila sam se. Jesi, Uroše? Ne razumete o kojoj sad situaciji pričaš, hajde. Uroše, kada je Jovana... Pričali smo isključivo o ovom razgovoru ovdje što je bio. Dobro, i pričala sam, pitala sam te, da li ti se Jovana na neki način zgadila? Dobro. Ti si meni rekao ovako, da kad je ona ulazila u kuću i kada je pričala neke stvari, da je ona kao ušla tebi u kuću, ovako ti kao prijatelja prstom, kao vi nema više ni komunikacije, ni se jedno Ne, samo sekund. Zgadila, što znači zgadila? Samo sekund. Znači, dođi sebi jednom da možeš da razgovaraš. Ne možemo. Ja ništa što tebi nisam rekao, nisam rekao sa strane. Sve si rekao. Samo sekund. Pričali smo o tome kako smo završili prvi put. Ja sam rekao, prvi put kada je došla nedelja, to sam i tebi rekao, i krenula si da ideš za mnom po kući i govorila, nećeš više da imaš kontakt s jednom devojkom. Da, nije ni s jednom devojkom, rekla sam da sa Majom ne želim više komunikaciju. Jer me ponižavaš, da. Dobro, prvi put kad sam video tvoje stanje, koje sam i tebi rekao, koje si ti meni na to rekla kad sam ti bio rekao da to isto ne valja, kad je bio onaj snimak ovdje, kad sam te video kako ideš u pidžami, oko tunjao za mnom i govoriš, nećeš više imati kontakt. U nedelju kad smo završili prvi put, o tome sam pričao. Nisam ušte pričao sada.